Za Stanislava Stefanovića, vlasnika automehaničarske radnje iz Vranja, ovo je bio neobičan dan. Nikada do sada nije uz auto za popravku dobio i nezvanog gosta, zmiju. Stefanović je upozorio komšija koji je video da gmizavac ulazi u auto. Pokušali su da situaciju reše sami. On išao dozgo, ona se uplašila i ušla je u auto. Ja kad sam prišao, video sam samo rep, jedno 10 cm otprilike, i uvukla se ispod u šasi. Skinuli smo točak, plastiku, ali on nje nema. Sigurno je tu negde unutra u auto. Alarmirao je komunalnu policiju, a oni su u pomoć pozvali članove Udruženja za zaštitu gmizavaca Poskok iz Vladičinog Hana. Nakon prve provere nisu uspeli da lociraju zmiju, pa je auto morao u garažu na kanal. Da je tu i da se dobro sakrila iznad rezervoara za gorivo, utvrđeno je tek uz pomoć kamere i kompjutera koje je pozajmio Stefanović. Oprema koju koristi u svakodnevnom radu poslužila mu je u ovom slučaju za nešto drugo. Daj mi kamericu. Evo. Dobro. Uz pomoć kamere videlo se da li je otrovnica ili manje opasna zmija. Operacija je trajala 2 sata. Za profesionalne hvatače zmija ovo je bio jedan od najtežih slučajeva do sada. Uz pomoć kamere uspjeli smo da je lociramo, da sklonimo rezervoar u strani i da uhvatimo zmiju. Ovo nije otrovna zmija, radi se o smuku neke srednje veličine. Potpuno je bezopasan, ali morali smo da intervenišemo. Svaki uhvaćeni gmizavac vraća se u prirodu jer je zaštićen i deo lanca ishrane. Ovo je 6. slučaj u poslednjih mesec i po dana koji je prijavljen i uspešno rešen na teritoriji Vranja i Vranjske banje, potvrdili su nam iz komunalne policije. Oni apeluju na građane da kada primete gmizavca budu prisebni, ne napuštaju mesto ili objekat kako bi izlazak ekipa bio opravdan. Da bi bili sigurni kad građani prijave pojavu gmizavaca, to je zmija, neophodno je da ostanu pored mesta gde su videli zmiju, kako bi mi mogli da iskontaktiramo Društvo za zaštitu gmizavaca koje se nalazi u Vladičinom Hanu, da ne bi oni dolazili bespotrebno i trošili svoje vreme. Pošto svakog leta imaju pune ruke posla, a ovog posebno, jer su vremenske prilike pogodovale razmnožavanju gmizavaca, ovi entuzijasti odlučili su nedavno da formiraju udruženje Poskok. Planiraju da se ozbiljno posvete ovom poslu kroz edukaciju zainteresovanih kako bi svima bili na usluzi i mogli da reaguju na vreme. Građanima poručuju da vode računa o svom okruženju. Još što je bitno, da apelujemo na građane da održavaju svoje dvorišta, da odlažu organski otpad adekvatno, da ne bi privlačili zmije koje napadaju i jure miševe i pacove.